Moje ime je Vukin Jatović, učenik sam 8. razreda osnovne škole 8. septembar. Ove godine sam se plasirao na državno takmičenje iz fizike, nisam osvojio nagradu, ali sam se i prethodne dve godine takođe plasirao na republičko takmičenje iz fizike. U 6. razredu sam osvojio drugu nagradu, a u 7. i 8. sam samo učestvovao. Pa možemo da kažemo da ti od svih tvojih drugova imaš najviše iskustva. Jesi li im bar bio dobra podrška na takmičenju? Jesam. Jesi, ali nisu ni tvoji rezultati bili nezapaženi, svakako si dobre rezultate postigao, je sad što nisi osvojio neku nagradu, nije svak sveta, ali tako. Hoćemo u buduće da se takmičimo? Pa verovatno. Odlično, hvala ti. Moje ime je Dimitrije Trstić, idem, učenik sam 7. razreda osnovne škole 8. septembar, ove godine sam učestvovao na republičkom takmičenju iz fizike, nisam ništa osvojio, ali ja sam zadovoljan, moram uzmano. Ali priznanje je tu? Da. Svakako si učestvovao. Kakvi su tvoji utisci? Kakva je bila konkurencija? Pa dobro, s obzirom da je bila jaka konkurencija i takmičili smo se i sa matematičkom gimnazijom, ja sam zadovoljan. Hoćemo li u buduće da se takmičimo? Da. Odlično. I da čujem tebe. Moje ime je Sava Ignjatović, učenik sam 6. razreda osnovne škole 8. septembar. Plasirao sam se na republičko takmičenje iz fizike, ali nisam dobio nagradu. Pa dobro, ali si učestvovao. I kakvi su tvoji utisci? Pa, bilo je teško i sledeće godine će biti bolje. Hoćeš li se pripremati sada malo bolje? Da. Odlično. Hvala ti.